Prije što počnemo, interesuje me koliko od vas je čulo uopšte za data science ili imalo možda priliku da napravi neki, šta ja znam, model klasifikaciju. Neka podignu, molim vas, ruke. Dobro, okej, okay, znači troje, četvoro. Pa tako sam i pretpostavljao, u principu dosta je to, znači naše kolege ni ne znaju o čemu se tačno tu radi. Nema problema, sad ćemo to malo proći. Dosta sam razmišljao šta da uradim, kako da napravimo prezentaciju. Vidjet ćete više onako sklepano od nekih raznih slika što sam našao na internetu, ali poenta je u tome da prođemo, čisto da dobijete onako ideju o čemu se tu radi, jer da zađemo neke, kažem, detalje i matematiku, bojim se da ćete mi zaspati. I ovako je malo vreme, ovih dana bilo oblačno. Ok, sad ovako prvi slajd. Stvari, ajde prvo malo o meni. Znači, ja sam Miloš Grubješić, imam 10 godina iskustva, a zadnjih par godina se bavim sa data science-om. Sasvim slučajno sam ušao u to, klijent pre, recimo, 3-4 godine mi je rekao, ajde da uradim ovo, ajmo ono, i tako korak po korak sam učio. Ove, ali doćemo i do toga, znači, kako da naučite da postanete data scientisti. Prvo, sama reč, ta, ajde kažemo, sintagma data science danas je dosta i kontraverzna, zato što postoji različitih mišljenja šta je to uopšte data science. I, recimo, statističari koji, kad god neko kaže statistika, ja pomislim na Republički zavod za statistiku i tako te stvari, smatraju da je data science zapravo samo nastavak ili čak neki tvrde da je to drugi naziv, seksi naziv, bukvalno tako, za statistiku. Ali ja se ne slažem sa tim i ova slika mislim da fino onako prikazuje tu neku, ajde da kažemo, sva polja koja data science pokriva, znači to je, ok, i ta statistika stara, koja, mislim, postoji već vjerojatno vekovima, onda, naravno, data mining, machine learning, pattern recognition i tako dalje, i tako dalje. Sad doći ćemo i do definicije, ali ne bih vas puno davio sa tim, jer, kažem, trenutno se vodi ogromna rasprava, znači šta je data science, jeste, nije, vidjet ćete na LinkedIn grupama koji se bave, znači sa data science-om imate sukobljene strane koje, kažem, tvrde da je to nauka, da nije nauka, da ovo, da ono, no to nije ni uopšte bitno za nas. Znači ono što je bitno da kažemo da je data science, kako vam to najlakše objasnio, je, ajde kažemo, skup tehnika ili nauka, po znacima navoda, koja se bavi time da iz podataka izvuče neke paterne, znači neke korisne stvari. Sad, koja je to količina podataka, nije toliko bitno. Što je, ovo je definicija, recimo, iz Wikipedia, ali kažem, ne bih vas stvarno s time zamarao, jer znači, još uvek ljudi nisu saglasni. Sad, pitanje zašto uopšte vi trebali da slušate ovo što danas pričam i zašto taj data science se sve više i više o tome priča. Znači, ovo mi je, pre par dana sam otišao na indeed.com, oni prate poslove, trendove. Pogledajte kakav skok. Znači, stvarno, evo, negdje, početak 2012. godine, eksplozija, koja čini mi se da se neće ni ubrzo zaustaviti. Znači, jako puno poslova se pojavljuje, a rekruteri nisu normalni. Znači, bezobrazni su jako, napadaju vas kroz sve moguće kanale. Tako da mislim da je jako interesantno za, recimo, i da kažemo neku karijeru, da čovjek odluči da kaže, ok, ajde probamo malo, budemo multidisciplinarni i da uđemo u data science. I naravno sam stavio and it's fun. Ono što mene, recimo, najviše raduje u svemu tome, što svaki zadatak ili svaki problem, svaki projekat je specifičan, interesantan i rešavate neke stvarno realne probleme ljudima, mnogo je dobar osjećaj. E sad, vidjeli ste malo pre kakva je eksplozija u potrebama i znači kako izgleda taj grafik za data scientiste. Sad ovdje pogledajte ovaj grafik malo pre koji je bio narandžasti, sad ovaj dole. Sad ovdje piše data analyst, ali baš zbog toga što ima malo tu i terminoloških problema i sukobljavanja, znači šta je data scientist, šta je data analyst i tako dalje, tako dalje. Ima nekoliko naziva za praktično istu stvar. Ali jedna druga stvar je bitna ovdje, pogledajte, znači ono što je malo pre bilo eksplozija gore, to je zapravo ova, ajde recimo kažemo, sivo-plava linija.
A sad narandžasto pokazuje porast podataka, koji je stvarno, mislim da nikad u istoriji toliko podataka nije bilo. Imamo tu privilegiju da živimo u periodu kada jednostavno sve živo generiše podatke. Znači, to su vaši mobilni telefoni, to je internet saobraćaj, to su, ba sve živo. Znači, jednostavno, svi mogući senzori, što kad krene o Internet of Things, ja mislim da će ovo da se zakuca u nebesa. I sad, do čega dolazi? U principu, firme su koliko toliko rešile problem skupljanja podataka. Znači, oni to, ok, stavljaju neki S3 na Hadoop, vamo, tamo. Rešili su pitanje skladištenja podataka. Ali sad imaju podatke i znaju da oni sadrže neke korisne informacije, ali jednostavno nema dovoljno data scientista, nema dovoljno obučenog kadra koji može da izvuče korisne informacije. I zbog toga dolazi do opšte pomame za tim poljem. Ovo je jedan Venov diagram koji je onako dosta popularan za kao koji su skillovi potrebni za data scientista. Mislim da je malo onako, taj čovjek koji je to napravio, vidite, na kraju u sredini gde je sad presek je, to je unicorn, jednorog, i to je kao data scientist. To je sad malo laskanje samima sebi, ali ono što je korisno iz ovih diagrama je praktično da je za jednog data scientista danas, po meni, to je moje lično mišljenje, jako bitno, znači, da ima poznavanje programiranja, mada neki tradicionalisti tvrde kao nije bitno, može data scientist samo da napravi na papiru, ne znam, model, pa će to onda neko drugi da isprogramira. Ok, možda u velikim firmama da, ali ovako, obično, znači, očekuju od vas bukvalno sve od početka do kraja implementacije productiona da odradite. Znači, obavezno po meni computer science, da se zna da se programira. Drugo, matematika i statistika. Statistika pogotovo, ne nešto previše, ali recimo da znate koja je razlika između mean average, medijana, znate šta je kovarijansa, varijansa i tako dalje, kauzalnost. Te neke stvari, nemojte se brinuti, znači to se brzo nauči. U principu, nema potrebe da se tu sad puno gubi vremena na tradicionalnu statistiku. I, ajde kažemo, machine learning deo je jako bitan deo danas. Praktično treba naučiti raznorazne metode kako da uopšte napravite model i tu treba da se uči. Znači, to traje vremena. Ali mislim da je nagrada na kraju vrlo, vrlo velika. Dobar, sad tu još piše kao subject matter expertise. To možemo diskutovati da li jeste, da li nije. U principu nije zgoreg da znate, znači, i polje koje rešavate da budete u tome. Recimo, ja sam, ne znam, radio neke trgovine na nekim futuresima i onda sam praktično morao da učim tu ekonomiju da bi bolje mogao praviti modele. Koji je to toolkit, koji su to toolovi koje koristimo, znači šta nam treba? Ja sam ovde napravio par nekih stvari, napisao i podvukao sam ono što mislim da bi neko od vas ko odluči da krene ovim putem trebalo da uči. Prva stvar koja je jako bitna, to je R. Vjerojatno niste čuli za taj jezik, to je, kažu, reklamiraju ga kao jezik za statističare napravljen od strane statističara. Zapravo je funkcionalni jezik, ali ima i elemente objektno-orijentisanog programiranja, opšta papazjanija, ali je dobar što je besplatan, razvija se, postoji jako puno package-a za njega i trenutno mislim da preko 50-60% ljudi se, data scientista, se koristi R-om. Tako da, u principu, to je nešto, ako hoćete da se bavite ozbiljno sa data science-om, trebali bi da razmišljate da učite R. Takođe, ušli su sad i veliki igrači, znači Microsoft je kupio jednu firmu, sad oni imaju svoju neku verziju, bacuju neke svoje package-e, tako da mislim da će to biti još dinamičniji razvoj R-a. Sljedeći je Python, za divno čudo, jednostavno, Python napravili su jako dobre biblioteke za machine learning, uopšte za scientific computing, i pošto je mnogo lakši od R-a, ljudi su krenuli, a naravno, mi smo svi ovde, pretpostavljamo, programeri, ljudi su znali Python ili nešto tome slično, i onda je bilo lako da krenu. I Python je sada dosta u, kako bih rekao, ofanzivi, tako da je možda dobra stvar ko već zna Python, ko je radio nešto u Pythonu, može vrlo lako da se uključi, znači, u data science i machine learning. Treća skala, ovde sam naveo skalu praktično zbog ovog drugog dela, zbog Sparka. Znači,
ceo Spark je implementiran u Scala programskom jeziku, a Spark je praktično, aj kažemo, distribuirani sistem koji ima jedan svoj deo koji se bavi machine learningom. Praktično vam omogućava da na ogromnoj količini podataka, ono što ne može da stane na jednu mašinu, da to praktično odradite znači na klasteru. Vrlo je popularan i mislim da će sledeći govornik malo pomenuti Spark, ako sam dobro ovaj video sinopsis. Moćna stvar i to je nešto što stvarno treba, pogotovo sad u ovom big data eri, definitivno treba obratiti pažnju na to. Pored sam stavio Hadoop i Mahout i sad hoću malo da se, kažem, da obratimo pažnju na to. Vidite, u IT-u primetili ste svi da se užasno brzo menjaju stvari. Pogledajte, recimo, Mahout je, ajde kažemo, set MapReduce implementiranih machine learning algoritama koji trči na Hadoopu i koji je do pre, recimo, godinu i po dana bilo, to je bio vrh top, znači svaki klijent je hteo Mahout, samo to. I evo, prošlo je, ja ne znam koliko, godinu i po dana, možda čak i manje, svi su pobegli na Spark, uključujući i mene. Čak taj momak Sean Owen, koji je bio glavni komiter Mahouta, je sada prešao, ne znam, u Cloderu, sad je tamo chief data scientist i jednostavno čovek je ono, pro Spark i ide po konferencijima, priča o Sparku, pojavlja se na forumima, odgovara ljudima, znači on njega više, Mahouta uopšte ne interesuje, mrtav projekat. To ću da vam kažem, znači sad postoji trenutno još nekoliko tih projektića koji obećavaju kao machine learning, ono na big data, ali morate biti jako oprezni da ne završite negdje što nikom neće trebati sutra. I ja verujem lično i kladim se da ćete čuti za Spark u budućnosti i da je mnogo dobra priča iza toga. Čak pričaju da će da ubije i Hadoop, generalno ceo taj ekosistem, e sad vidjet ćemo. Ali za sada mi se čini da idu u tom pravcu. Sljedeća stvar je ETL, znači Extract, Transform, Load. Praktično, ja ovdje sad preporučujem neki Pentaho Data Integration koji vam omogućava da praktično grafički interfejs koristi da uzmete podatke iz jednog sorsa, napravite neke transformacije, učitate. U principu to je za da izvučete podatke od klijenta, pošto ne dobijete baš uvijek ono samo file, fino, sve sređeno, nego morate se snalaziti. Naravno, SQL, relacione baze podataka, to je nešto što je tradicionalno, NoSQL, isto nema što, to se koristi. To vjerovatno sve već znate iz klasičnog programiranja. Sad ovdje sam naveo ovaj SPSS, SAS, MATLAB, pogotovo prva dva, znači moj savjet, bežite od toga. To je neki, da kažemo, komercijalni proizvod za neki, da kažemo, analizu, predictive analytics, machine learning, bla, bla. Mislim da je to mrtvo, jednostavno, to ne znam, koristi se možda nekim velikim sistemima, firmama koje još nije naučio da nešto drugo da koristi. Ispod ovdje se nalazi, recimo, tri neka koje sam ja, ima ih više, ali ova tri su onako dosta interesantna, znači Veka, Knime, ne znam kako se izgovara, to je Knime, nemačka firma, ovo Veka je ekipa iz Australije, napravila on principu implementiranu u Javi, sva ova tri je Java iza toga. To su grafička okruženja koja omogućavaju da drag and drop napravite modele, da učite i tako dalje. I mnogo je dobro za početnike. Znači, Veku toplo preporučujem da downloadujete i da koristite. Znači, možete koristiti kao grafik user interface, a možete, naravno, postoji biblioteka da koristite u Javi. Tako da, ko zna Javu, može da se igra s tim. Ali nije za production. Znači, to je ono, igramo se malo, pravimo modele, čisto da naučimo. Kad naučimo, onda idemo na R, idemo na Scala, na Spark. Znači, tako da, za početak, to je. Kako da naučite? Sad, žao mi nije ovdje jedan prijatelj koji je profesor. Što se tiče studenta, ne znam, vjerojatno nema ovdje studenta, niko. Sivč, ti si student, a? Što se tiče machine learninga, na našem fakultetu, ja mislim, samo kod Zore postoji jedan predmet. To je to. Sad vidim šta se dešava sa Zorom. Ili postoji nešto još? Ima na managementu nešto. Super. Slabo. Da. Koliko sam čuo kod Zore, slabo da ode studenta, zašto jednostavno, valjda zbog kako katedre i zaposlenje postoje koliko ide u koju firmu, onda tu im govore, idete na naše, ispite i tako dalje. Sve o svemu, i to je slabo. A ko je završio studije,
nešto što ja mislim da će ono definitivno promeni ovu našu planetu i ja onako malo to, ne dramatično, ali kažem, da je posle Gutenbergove ono mašine i štampanja knjiga sledeća stvar koja će biti nevjerovatna za napredak nauke su ovi massive online learning platforme, kao što je Coursera. Čuli za Coursera, verovatno, Grovas jeste. Jako dobra stvar, znači, jako dobra stvar, tu bih preporučio definitivno, znači, nemojte da učite nešto kao, dobro, može knjige čitate, ali mislim da najbolje je da upišete neki od ovih kurseva, besplatni su, ako vam ne treba baš neka oficijalna diploma, a mislim da vam i ne treba oficijalno. Postoji, recimo, dva koje bih sa Coursera preporučio, to je, prva ide, ovaj Data Science Specialization, praktično sastoji od 9 kurseva, evo, prvi, u stvari, on kreću sad 5. oktobra i svaki mesec ih ima, pa krenete redom. Sad svaki traje jedno, koliko, Dušane, koliko traje, jedno, 4 nedelje, a? 4 nedelje svaki traje i stvarno su dobri, znači, naučit ćete R, neverovatno, i data science i sve, i kako bukvalno od početka, od nule da krenete, pa do kraja do tog proizvoda, moćno. A druga stvar je ovaj legendarni kurs na Courseri, to je machine learning. Kažem legendarni zato što to upisuje ono po, ne znam, 60-70-100.000 ljudi. Machine learning by Stanford, profesor, nikad ne znam njegovo prezime, on poreklo mi je, mislim da je Vjetnamac, taj Andrew. Znači, jako dobro, malo onako on uđe možda previše u matematiku, previše davi s tim stvarima, ali za razumevanje uopšte o čemu se tu radi, mislim da vredi. I naravno sledeća stvar, edX, to je sad ovaj deo, aj kažemo, scalable machine learning od Berkeleya, gdje se praktično fokusira na sistem da je skalabilno. Znači, tu već pričamo o Sparku. Koristi se Python, jer nisam vam rekao, Spark ima trenutno 4 API-a. Ima, naravno, pošto je pisan u skali, ima Scala API, ima Java API, ima Python API, ima R API. Moja topla preporuka, iako ja sam ono R, ja volim R i tako dalje, učite skalu, zato što je pisan u skali i generalno implementacija tih API-a i bindizi ka novim stvarima uvek kasne, tako da ćete biti uskraćeni. Znači, možete vi koristiti i R da pokrenete, znači, nešto na Sparku i Python i Java i tako dalje, ali mislim da je Spark tu prava stvar. Što se mene tiče, mislim da su Java stavili čisto radi popularnosti, znači to... ok, sledeća strana i onda krećemo na malo zanimljiviji deo, ovo čisto da vam dam ono overview. Znači, data science proces generalno se sastoji više faza. Prva faza je podaci, jel da, data science. Morate krenuti od podataka. Podaci su dosta često u katastrofalnom stanju i tu mora da se čisti. Jednostavno, nekad budete zapanjeni klijenti u kakvim uslovima drže svoje podatke. Znači, to bude haos totalan. Recimo, ima, ne znam, 3 paymenta tokom vremena, pa neke 3 baze drži svoje klijente, pa onda to se treba da skupite, pa neki se ponavljaju, pa postoji grešaka i tako dalje. Nažalost, to je rak rana data science-a, neki jako pesimistične procene kažu da 80% svog vremena potrošimo praktično na čišćenje podataka, a podaci su sve prljaviji i prljaviji, znači sve veći problem, jednostavno masovno je i onda pravi se greške. Ja sebe pokušavam da tešim da to baš nije 80%, ali generalno dosta vremena ode, nažalost, na čišćenje podataka. Kad jednom uspete da očistite, znači šta znači čišćenje podataka, ono je jednostavno negdje gde imate, ne znam, price ili, ne znam, salary, nebitno, i to je, sad očekujete da imate neku double vrednost, ono stave u bazu, ne znam, dolar i bukvalno naprave vam string, znači morate to da isečete, da sredite, da bi sistem znao da je to zapravo double i tako dalje, onda bude greška nešto, totalno da se očekuje broj, bude nešto napisano. Znači, to već sad zavisi kako je njihov sistem koji je prikupljao podatke, jednostavno postoje bugovi i tu se onda svašta dešava. Kada ste uspeli da napravite, to se zove tidy data, znači možete uopšte da učitate u neke okruženje, da li je to R, da li je to Spark, da uopšte to samo učitavanje ne puca. Onda krenete sa ovom exploratory data analysis, znači da vidite šta se dešava, da vidite koliko imate tih feature-a,
Šta su feature-i? Znači, jasno vam je da za nekog, ajde kažemo, klasičan školski primjer kao student, pa znači ime, prezime, pol, godište, tako dalje. Možete to zamisliti kao jednu relacionu bazu, jednu tabelu, gde imate ove kolone sa različitim vrednostima. Znači, svaka ta kolona, to ja zovem feature ili argumenti, ima tu sad nekoliko različitih naziva. I onda gledate, znači sad zavisnosti, ajde da damo recimo primjer, radite klasifikaciju, znači jedna od tih kolona će, ne znam, upisao ili nije upisao, ili ne znam, odustao, nije odustao od, ne znam, studije i tako dalje. I onda u principu sad treba vidite kako ćete da napravite, da li možda možete da izbacite, da li postoji neka kolona, neki feature koji je totalno prazan, znači on vam ne treba ni za što, ili je vrlo malo, možda samo 5% populacije uopšte ima neku vrednost tu. Znači to jednostavno mora da leti napolje da bi jednostavno model matematički mogao da vam izgeneriše nešto korisno. I to je ovaj deo dole. Naravno, ja sam tu sad preskočio dosta stvari, ima tu i slikanja, ima tu i outliera, znači, recimo, dešava se da, ne znam, age, pa stoji 999, znači, nema šanse i to morate da izbacite jer ćete zbuniti model. Kada dođete do pravanja modela, jako je bitno da se uvede metrika. Praktično, da vi možete da kažete, ok, ovaj model radi dobro. Što radite u principu na dva načina. Prvi način je klasika, training set, na kome obučavate vaš model i onda imate test set na kome probate da vidite koliko je vaš model dobar i iz toga izračunate metriku. Tako da kasnije možete kad napravite novi model, možete vašem klijentu da kažete evo ovaj model radi bolje zbog toga, toga i toga. Drugi način koji isto jako koristan je recimo staviti u production dve varijante modela, mi smo to radili recimo sa 4 algoritma koje su ne znam tamo radili neke recommendation i tako dalje. I onda gledamo jednostavno, mi imamo naše metrike i imamo naše informacije koji je bolji. Ali ajde da vidimo feedback od usera, u smislu ako dobije recommendation, računali smo koliko puta kliknu, da li ne kliknu. Znači ako na recommendation on klikne, to je dosta dobar znak, ako ne klikne, ok. I onda gledali smo šta se dešava, davali smo da imaju podjednako traffic i dobijete interesantne informacije da recimo ono matematički što ste vi izračunali na vašem test setu se baš ne poklapa uvek sa onako kako ljudi reaguju. Tako da i taj, to se vjerojatno zove A-B testing, je dosta dobra stvar. Ajmo sad malo na interesantnije neke stvari. Pređem na primere. Ovo je jedan klasifikacijski problem. Radio sam za klijenta koji je, imali smo online dating sajt. I ono što se dešava generalno na online dating sajtima da se pojavljuju kriminalci koji ulaze u romantičnu vezu, šalju poruke, pokušavaju da neke, ja kažemo, starije gospođe usamljene sa zapada koje imaju novca, da im uzmu novac. I to su užasne priče, znači to je jako tužno, ja sam imao to prilike da čitam njihove ispovesti. Nije to samo što izgube pare, nego jednostavno izgube veru u ljude. I sad vi možete, naravno ovako na sajt se dolazilo preko Facebook akaunta, vi se kažete ok, yes, hoću da se ulogujem preko Facebooka, tu vam mi naravno pokupimo sve moguće podatke, ko su vam prijatelji, Facebook lajkove, sve živo, znači ono, jednostavno tu što se tiče data science-a mnogo više volimo NSA nego recimo Rodoljuba Šabića. Šabić ne bi ništa dao. Znači, jel što imate više podataka o osobi, vi možete da pravite bolje algoritme. Znači, ni poenta nekog uhodimo, nego jednostavno da ga prodamo. E sad, znači, ovo je, pazite, ljudi tu međusobno pričaju, to su intimne stvari i to. Znači, to se sve prati, sve se snima, sve se analizira. Molim? Da, pa čitao sam, imam ako nekog interese. I sad šta se dešava? Imamo tu ekipu sa uglavnom to Nigerija i onda oni krenu da šalju poruke i to. I sad gro njih je mogli smo da pohvatamo tako što ne znam, stavi sliku koja je već poznata, koja on je onako hiljaditi koji koristi kao ja sam američki veteran, ovo ono tako neke priče i to možete lako da pohvatate, jednostavno te slike se nađu i to. Ali bilo onih lukavih koji su jednostavno baš onako profi i ti su pravili najveće probleme, ali njih ne možete da uhvatite. Sistem kako je funkcionisao? Znači, front-end momci su napravili web aplikaciju vrlo jednostavnu, izabrano je random hiljadu ljudi, imali smo tri sudije, znači to su ljudi iz, ne mislim, to je bilo marketing odeljenje ili tako nešto, koji su
bukvalno prolazili kroz Facebook akaunte ljudi, gledali da vide da li je to o čemu se radi i govorili fake ili real. Ako tri sudije kažu real, ok, nama to ide u training set kao real. Ako tri sudije kažu da je fake, to je fake user. To je što se tiče Facebooka. Što se tiče poruka, također smo znači, gledali poruke tih ljudi, čitali i opet su sudije govorile fake. I to je, ima taj, ja baš nešto sam po sebi nisam ono romantičan, pa mi je to bilo onako mojih pet minuta kad sam čitao taj, to se zove kao scam poetry. To je stvarno bljutavo, ono, mislim, možete naći na internetu kako pišu, kao zaljubljeni tinejdžeri, ne znam, užas, katastrofa. Kao on se vidio njenu sliku, pa se jako zaljubio i ne znam šta, užas. I sad, kako je ceo sistem funkcioniše? Znači ovako, napravljen je klasifikator na Facebooku, na Facebook featureima i napravljen je klasifikator na porukama. Malo pre sam pričao u principu kako se ide klasifikacija, samo ovde kratko da dodam, znači, za, kako je za poruke. Poruke praktično se uzmu u reči i izbace se, to sve već postoje biblioteke za to, izbace se reči koje se najčešće ponavljaju, to su neki veznici i tako dalje, izbace se brojevi, ne znam, sve se to iščisti, uze se koreni reči i tako dalje i praktično se ceo dokument pretvori u vektor nekih reči, od kojih se onda, to je bukvalno, imate kao, onda ne znam, fičere, i obučavate neki od modela i verovali li ne, to dosta dobro radi. I sad, evo napredni deo machine learninga, sa ta dva klasifajera smo mi napravili praktično ensemble, gde svaki ima taj neki svoj koeficijent i tako dalje. I u principu kombinacijom ta dva klasifajera smo uspeli, naravno mi smo to optimizovali na nekom validation setu i tako dalje, smo uspeli tu ekipu da počistimo sve. I jako sam ponosan bio na to taj dan kad su svi leteli sa platforme. Kažem, to su oni ozbiljni igrači, znači oni koji ne možete baš da provalite. Znači, pogledate ono, koji ne, on ne pošalje ono hiljadu istih poruka, nego baš ide ciljano i tako dalje. Znači, uspeli smo sve da ih počistimo. Tako da imate taj osjećaj da ste uradili nešto korisno. Drugi primer je recommendation engine. Ovo je najjednostavniji primer collaborative filtering. U principu, to je najobičnija matematika, mislim najobičnija, to je matematika gde vas uopšte i nije bitno šta se nalazi i šta preporučujete. Samo vam je bitno ID usera i ID nekog itema koji je on kupio ili ocenio s nekom ocenom, recimo od 1 do 5. Ovde je sad dat primer vrlo jednostavan, možda sam mogu i bolju sliku. Znači, ako su ove dve osobe, ovo su dva usera, ne znam, on je kupio dva CD-a i neki drugi user je kupio ista ta dva CD-a, s tim što je on kupio i neki treći CD, recimo neke muzičke grupe, onda naša pretpostavka, aha, ovo je user similarity, znači ova dva usera su slična, hajde da mu preporučimo onda ovaj treći CD. Tu ima problem ono cold start, gde u principu vi nekad kad krećete sa sistemom, vi nemate user activity i to, ali dobro, ovo je, kažem, klasika i ovo sad već mislim da je onako školski primer. Naravno, postoji komplikovaniji content-based recommendation engine, ali dobro, to je već malo komplikovanije. E sad, kod ovoga, interesantno što, kao što sam rekao, vi praktično uopšte ne morate da znate šta preporučujete. Znači, bukvalno samo matematika je iza, a vas interesuje samo ID-evi. I budite oprezni, meni se desilo da sam radio za nekog lika u Japanu, odradio projekat ceo i sve i nikako da mi kaže o čemu se radi, znaš, kao šta je to, ja sad sam ja korektno to odradio. Na kraju kad sam stavljao sistem na mašinu, vidio sam, to je pitanje neke anime, porne. Rekao sam, ej, ali radi, dobre su bile preporuke. Samo sam rekao, daj mi moje pare i ne vidimo se ja i ti više nikad. Tako da, eto, kažem, toliko je to automatizovano praktično da vi ne znate ni šta radite, a radi, to je dobro. E sad, ovo je nešto što generalno dosta ljudi, čak i ljudi koji su jako puno u data science-u, nemaju pojma uopšte za ovaj deo. Ovo su time series prediction, znači ja sam bio onako kao iznenađen kako sad to. U principu da je sada zavisi od vremena, a sad gore neki grafik, i ovo što vam prikazujem je praktično dekompozicija signala. To je deo rad jednog profesora s Monash University, to je Australija, profesor Hindman se zove. Ovo je primer exponential smoothing. Pogledajte šta je uradio, znači imate signal neki, sad
šta je taj signal, da li je to potrošnja struje, da li je to, ne znam, kupovina nekog proizvoda, da li je to nešto drugo, broj putnika na nekim linijama i tako dalje. I praktično se vrši dekompozicija signala na, ovo se naravno radi u jednoj liniji koda, u R-u, a verovatno u drugim programskim jezicima bi bilo malo teže. Ovaj seasonal komponenta, trend i ovaj ostatak, zapravo noise. I na osnovu toga je on u stanju da napravi predikciju šta će biti, ne znam, za 5 dana ili za 100 dana i tako dalje. Mnogo dobra stvar, pokazao se jako moćno za te neke industrije ili za potrošnju struje i za proizvodnju nekih stvari. Ja sam bio frapiran pre nekog vremena, jedan prijatelj, neću ga imenovati, ali neki od vas ovde znaju o kome se radi, radi u jednoj velikoj firmi poznatoj, svetski poznatoj, i oni ovo računaju ručno. Ja sam se šokirao. Tako da, ljudi, mislim, ovo se radi u dve linije koda i mnogo je dobro i mislim da ima puno prostora. Znači, oni dan danas to ručno računaju. Znači, nisam mogao da verujem. Ok, već pola sata je prošlo. E, aj ovako, ovo je dobra fora. Znači, market basket analysis. Ovo ste zapravo stavio jednu drugu sliku. Vidjet ćete koju, ali sam ipak se odlučio da se zadržim na ovaj. Ima jedna anegdota koja vjerojatno nije daleko od istine, da je Walmart, to je lanac prodavnica u Americi, su pravili praktično svaki basket kupovina, vi dođete, kupite neke stvari i to su oni stavili svoju bazu. I sad, postoje algoritmi koji vam omogućavaju, recimo associative rules, da vidite koji proizvod ide s kojim, koja dva proizvoda se zajedno kupuju. Sad, neke stvari možemo lako, kažemo, ok, ono, pivo i kikiriki. To je logično, to svi znamo. Ali ova anegdota kaže da su analizom, znači baš gledajući, to se baš zove ovako market basket analysis, su pratili i videli, ne znam, da se petkom kupuje zajedno pelene i pivo. Što niko nije očekivao. I onda je bila ideja kao, zašto? Pa kaže, mlade tate koje žale dok su bili momci i to, posle posla dođe, kupi pelene i onda kupi six pack da kad beba legne da može da popije, jer više ne može sa društvom. Naravno, bila je priča da, ne znam, su oni onda to pravili još analizu i ankete, pa su zaključili da, ne znam, kad žene dođu vikendom, nemaju mesta za to i tako dalje. Mislim da to više ona anegdota, ali jednostavno ti algoritmi postoje, ima implementacija i u R-u i u Pythonu i naravno Sparku, tako da možete na velikoj količini podataka, to stvarno može da bude praktično, vidite, znači ako imate takav problem, šta sa nečim, evo recimo da dat primjer, mleko, ne znam, sa hlebom, s jajima i to. Tako da, interesantna stvar. Ok, look-alike modeling, ko ima ideju da napravi startup, imamo super ideja. Ovo je jako moćna stvar. Mislim da tek dolazi i može sad trenutak da se čovjek ubaci tu. Zamislite, imate neki sajt, imate par usera koji su konvertovani, to jest oni su kupili neku vašu uslugu i oni su sada plaćaju im, recimo, mesečnu pretplatu ili tako nešto. I sad vi želite da se reklamirate, želite još takvih usera, kako ćete ih naći? Postoje, znači, u Americi, pošto tamo je dosta relaksirana ta politika privatnosti podataka, bukvalno možete da kupite podatke o ljudima. Bukvalno, znači, dođete i kažete, daj mi za ovu osobu sa ovim imenom, prezimenom, mailom, šta imate? Znači, par nekih fičera koji će njima pomoći da oni identifikuju tu osobu. Vi možete da kupite bukvalno toj osobi sve živo šta su uspeli da uhvate. Znači, ja sam gledao te spiskove i gledao sam te podatke. Znači, strašno, strašno. Preko, recimo, 250 fičera od toga, da li ima ženu, decu, kolika mu je plata, da li voli životinje, pecanje, da li se bavi sportom, da li ovo, da li ono, da li ima kredita, da li ima kuću. Ma nema šta nema. Čak sam jednom za jednog klijenta i radio to čišćenje podataka, pa sam otprilike shvatio odakle im to. Znači, uzimaju raznorazne baze koje su, recimo, javna baza za plate, onda, ne znam, cenzus podaci, pa property, kad neko nešto kupuje, oni to sve se to skida, sve se to skladišti, neki drugi izvori, prave se te baze. I praktično, šta uzmete? Znači, vi kažete, ha, daj mi iz te tvoje baze ove ljude o kojima znam samo ime, prezime i, ne znam, možda adresu i tako dalje, i daj mi one koji su konvertovani, koji su kupili, i daj mi one koji su bili kod mene, možda probali neki trial ovo ono, i rekli, ok, me to ne interesuje. Kad dobijete te ljude, napravite modele, sad naravno, ako znate, ako ne znate, onda platite to da vam oni naprave, i tu sad mislim da ima puno prostora da se napravi neki startup, i onda
sa tim modelom propustite kroz te njihove podatke, kažu, ok, daj mi sad 100.000 novih. Dobijete 100.000 novih i onda oni koji su vam top 10%, recimo top, ne znam, 1.000, top 10.000, njih gađate. Pokušate praktično da targetujete njih, sad to postoji kako se rade, kako se to targetuje. Tako da je ovo mnogo dobra stvar i mislim da će toga biti sve više i više u budućnosti. Ok, vreme nam polako ističe, evo, još ovo je recimo interesantno. Postoji, znači, kaggle.com, to je sajt koji je dosta bitan u data science community-u, gde se stalno organizuju neka takmičenja. Nemojte očekivati da ćete da pobedite, zato što u principu shvatio sam da tu se uglavnom pobeđuju ljudi koji imaju vremena, a ko ima vremena, to su ljudi zaposleni u zavodima za statistiku i to se rešali uopšte jedan koji je bio valjda prošle godine najbolji, čovjek radi, ne znam, u španskom zavodu za statistiku, znači plaća ga država, čovjek sedi po ceo dan i igra se, i naravno fakulteti, opet plaća ih neko, MIT recimo, oni dosta su jaki i tako dalje, drugi fakulteti se pojavljuju, bukvalno cijele katedre, profesori i ta ekipa. I boga mi kupe te nagrade. Znači, najveće što je bilo, mislim da je bilo neka, dobro, to nije bilo na Kaglu, ali ovdje mislim da je bilo $1,000,000 je bila najveća nagrada. Evo sad trenutno, ovo je bukvalno pre dva dana sam oslikao i tako nešto, znači, evo, $100,000 su nagrade i dobro ima i za 10.000. Naravno, oni koji su u top 10, to je već, mislim, bolesno, to se na nekim stvarno malim promilima se meri koje mi zna veliki uspeh ući uopšte u 10% ili čak i u 25% je uspeh, ali ono što je jako velika vrednost je što tu možete na forumima stvarno da naučite nevjerovatne stvari, uveli su sada trenutno i neke skripte, jednostavno korisnici mogu da šeruju svoj kod i stvarno može jako fino da se nauči. Tako da kažem, nije zgorek, znači da se i time pokušate baviti.